dajem sebi malo više vremena, a onda kada zavolim, onda je to zaista bolest. Mislim, nije bolest, boli, ali... njega boli. Ali mnogo, mnogo volim i predana sam 1000%. To se tako je bilo i u prethodnoj vezi i u toj vezi od 3,5 godine, ali zaista, Anđelo je za mene novo iskustvo. Ja nikad nisam imala dečka koji nije imao nikad dugu vezu. Nikad dečka koji je jedinac. A to su neke stvari, ja sam to kad pričam ljudima, kao, maš, kakve to veze ima. Zaista se osjeti. Prvo, ja osjetim razliku između mene i njega. To što je on jedinac, a ja što imam brata. To što je on nekad u nekim situacijama pre svega razmažen. Drugo, sam oživ. I onda ja to malo tolerišem. I mislim da nije sad kao ko koga više voli. Koji je njegov najveći kvalitet? Pa, njegova pažnja, to što je zaista mnogo pažnje prema meni, prosto ništa mu nije teško, šta god da treba da uradi, on je tu za mene. Malo pre u hotelu ja mu nešto tražim, treba da namestim kosu, vidim, mrsko mu je to da uradi, ali ja da cedi onaj veš. Tako da zaista tu je za mene 1000%, i kad mu traži da mi pomogne ovde oko kuće, vidim da mu naravno to ne ide u prilog, ali mi pomaže. I zaista kažem, nije to ko koga više voli, nego ja imam malo više razumevanja. Koliko je to čudno, iako sam mlađa od njega 5 godina. Možemo? Milane, nemogući. Iako sam ja mlađa, ja sam imala više iskustva, imala sam tu vezu od 3,5 godine. Da, čuli smo koliko si iskustva, rekla da mi mama sve po redu, prvi, drugi, treći, četvrti. A tebi odgovara to što ti je dečko neiskusan u odnosu na tebe? Pa, iskreno nije, ne, iskreno... Tiho! Ne, ja sam se izjasnila što se tiče seksualnog odnosa, neću da pričam o tome, ali sam se već izjasnila, ne mislim, neću da ponavljam više. Tu sam zadovoljna, ali što se tiče ovih međuljudskih odnosa, mislim, ne međuljudskih odnosa, nego njegovo ponašanje u vezi, što se tiče iskustva, malo mi to smeta i iskreno neke stvari, ovde zaista se trudim, onako dajem sve od sebe da tolerišem. To sam eto ovde probudila u sebi, napolju sigurno to ne bi tolerisala. Nisam tolerisala u prethodnim vezama, ne bi ni njemu tolerisala, ali sam ovde videla da mogu da tolerišem i da nije ništa loše. Jednostavno, dala sam i sebi šansu i njemu. Tu njegovu razmaženost ne mogu da podnesem u nekim situacijama, on to može i sam da potvrdi. Bi ti udala? Sada? Pa, znaš kako, Rado, ja sam devojka koja zaista ne voli avanture što se tiče veza. I meni je pre svega želja da se ostvarim kao pevačica, ali i tekako imam želju da se ostvarim kao majka i žena. Stvarno. Jel možda zamisliš Anđela pored sebe? Mogu, naravno. Mogu, naravno. Njemu se ne ženi, to si čula. Ali ne, naravno, ni meni se ovde u ovom momentu. Ja sam rekla da želim da se 100% ostvarim onako kako ja sebe zamišljam, od malih nogu, i dok ne bude bilo onako kako ja kažem, neću preći na tu drugu ulogu. Za sada samo želim da neko bude tu pored mene, da mi daje podršku. Pa dobro, znači ti vodiš glavnu reč. Znači ti vodiš glavnu reč. Ma ne, nisam. Do sad je bilo tako, iskreno. Baš sam uživala da budem dominanta, onako da ja lupim šakom o sto. Tako i moja mama, ona je bila u braku, nažalost, zbog tatinog posla, i otac i majka, pa sam ja to nekako poprimila od nje. Ali sada jednostavno nemam tu želju da ja tu kao nešto dominiram. Uživam malo i da muškarac bude dominantan, tako da sam malo spustila svoj kriterij. Pa dok ga teraš da cedi veš, ja tu baš nešto ne vidim, neku dominaciju. Ne, to je samo... Ajde, nedelja. Nedelja, okej, razumeli smo. Hvala puno. Ali izvini, Rado, moram samo da kažem što se tiče ovo što je rekla Viktorija, pozdrav za nju, ali mislim da je jako ružno da ljudi i dalje misle da je mama ovde ušla da nas razdvoji. Mislim da od kako je ona ušla, nas dvoje smo zaista iskristalisali naš odnos. Jednostavno, ona je meni rekla da neke stvari ne treba tako da radim. Ja sam zaista shvatila s pomoć nje da to tako ne treba. Tako da mislim da je naš odnos mnogo bolji od kada je ona došla. Samo još nešto. Evo, Anđelo, hoćeš nešto kratko, pretpostavljam? Smatram da, eto, ko što je ona rekla za tu pažnju, da je pružim i da ću sve da učinim za nju. Što se mene tiče, ona nek dominira u tim situacijama. Ja znam gde ja dominiram i to...
A možemo i mi da saznamo gde ti dominiraš? Rado je pare su kod njega. Misli na to, Rado. Pare su kod njega, Rado i moje pare čak uzme. Jer to ima negde, aj kaži. Dakle, ministar financija. Da, on je glavno šef parade. Šef parade, dobro. Rado, ti mu se sviđaš i sam je rekao pa želi da se pohvali. I kako pod crvenike gledao Rado. E, to nju zbunjuje. Ja sam za to da pređemo na sledeće pitanje. Rado! Hvala režijom. Se zna ko je dominantan ovde. Sledeće pitanje.